Ćao svima, ja sam Tamara i instruktorka sam škole Minimal joge. Po struci sam diplomirani ekonomista i iza sebe imam oko 18 godina radnog iskustva u korporativnom svetu, a danas već par godina živim život preduzetnice i to zahvaljujući kursu Minimal joge gdje sam i našla najveću inspiraciju i motivaciju. Joga je u moj život ušla spontano kao i sve značajne stvari koje nam dolaze. U nekom momentu kada sam ja spolja bila i uspešna i kada je sve izgledalo sjajno, a iznutra prilično iscrpljena i umorna, tada sam jogu počela da praktikujem iz potrebe, ali kroz vreme je to bilo iz ljubavi, zato što sam shvatila i osjetila da je joga neizbežan razgovor sa sobom. Znači jedan i iskren i otvoren i nežan i bolan odnos sa sobom. U određenom trenutku sam jogu počela da praktikujem kod polaznice kursa Minimal joge. To mi se izuzetno svidelo zato što je zaista imala neku dubinu u svojoj praksi i svidjele su mi se tehnike prakse koje je ona koristila u svojim časovima, od daha, meditacije, pokreta, pa isto tako i priče o energetskim centrima. Ja sam već negde bila motivisana temama energetskih centara, odnosno čakri, i nekako me to prilično povuklo i privuklo da dublje i dublje posmatram šta ona to radi, do momenta da istražim gde je ona sve to naučila. Tako sam i došla do informacija o školi Minimal joge, tako sam i došla, to jest dobila pregled stvari koje mogu da se nauče u toku samog kursa. Za sam kurs sam se zapravo odlučila zato što sam želela da razumem zašto ta joga praksa sa svim svojim tehnikama deluje na nas, a ne samo da dođemo na tu pustu formu pokreta. Želela sam da naučim kako da taj osjećaj mira i prisutnosti ne ostane samo na prostirci, nego da se primeni i na našu svakodnevicu. I želela sam da dobijem priliku da sa tim kursem sav taj sadržaj kursa prenesem i proširim na neke svoje ljude u blizini, pa čak i nove klijente, zato što sam nekako odmah tu i videla priliku da krenem u preduzetništvo. Jogu preporučujem svima, zato što je svima nama potreban balans i svi mi negdje u dubini duše težimo tome da se vratimo sebi, i samo praktikovanje joge ne može da bude pogrešno. Tako da i moja namera, a i namera same Minimal škole jeste da širimo taj uticaj o značaju joge na zdravlje. Nakon ovog kursa sam postala i učitelj, ali i učenik, zato što me baš ovaj kurs nekako inspirisao da dalje razvijam sebe u istom duhu, u istom pravcu. Joga je zaista postala moj način života, postala je način da svakodnevno vraćam sebe u centar i dobila sam priliku da sve to prenosim na ljude oko sebe i na prosto šire narodne mase, jer sam potkovana i znanjem, i iskustvom, i osjećajem, znači sve ono što razvijamo u toku samog kursa. Ovaj video je jako kratak da bih ja mogla da navedem sve ono što sam naučila tokom kursa, ali hajde da istaknem par značajnih stvari. To je različiti kompetentni instruktori, to je divna ekipa, spontano okupljena na jednom mestu, i to je zaista sadržaj, odnosno različite tehnike koje se dobiju nakon kursa, da ti onako siguran u sebe možeš da staneš na prostirku i nastaviš da prenosiš tu praksu dalje. Moje najveće zaista oduševljenje jeste taj skup tehnika koje dobiješ na jednom kursu, da primenjuješ kako u svojoj svakodnevici, tako i da nekako širiš od osobe do osobe, da dajemo taj neki doprinos
društvu koji je danas preko potreban.